E, znači švajciger jala. Schwarzenegger. Kako se kaže, švajciger? Schwarzenegger. Nije. Ajde, ajde, lepo, ajde, lepo. Schwarzenegger. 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 Schwarzenegger, bitte. Čekao da osim ponovno sa ti hologram. Ja sam stvarno oduševljen svaki put. Zato što je naš podcast upravo sada ovog trenutka i nikada neće biti ponovljen ovakav. Tako je, samo je sada ovakav. E sad, ako hoćete gledati druge razne podcaste, obavezno pri ovo ovdje adresu gledajte. I nemojte zaboraviti ovo zvonce, znate već sve da nas zapratite. Ali da bi mi počeli naš podcast kao što to dolikuje, krećemo naravno od vaših priloga. Danas ćemo imati jednu temu koju... Ne znam. Da, koju će nam vidjeti ko... A šta ti znaš? Ček, ček. Pa ne znam, ne znam. Čekaj, ti znaš što napre? Nisam mirom majke mi izadirao. Ti znaš što... Ne, ja sam rekao, da počnemo jedan prilog sa vašim... Ja sam mislio vašim, da vidim vašim... Ajde. Pitanje. Ajde, da vidim. Pitanje. Šta je to alat? Dragane. Nije Dragan. Dragane, ne, Vukaš. Dragane. Dragane, oče moj, bre, ja sam teo ti kažem, bio bi srećan. Vukašine, hvala ti na ovom pitanju, zato što je meni tata Dragan. Tata ti je Dragan. Da, e. Ja tata Dragan je majstor. A meni je sin Dragan. Mislim, ne, sin Dragan, ne, ma nema vez. A... Okej, okay, kapiram. Kapiram da je teško. E, ja tebe pitam. Da li salatom... ima, da, salatom zanata ili bez alata zanata ne. Moram da ti pisam jednu stvar, sećam se tih numera iz rane mladosti, dodaj mi 12-13 vilasti. A to je alat. To je alat? Znači vile su vilasti alat. Čoveče, postoji alat tačnih proporcija, ti moraš na određen šraf to staviš, ja znam tačno, znam tačno, na, moment ključ. Da. U imam, znači mnogo ima alata. A ima, ovo je za automehaniku, ne znam li imaš nekih alata, ali za automehaniku ja sam pomagao ocu. Drago mi je, tata, drago mi je. Dobro. A šta misle naši drugari? E, to je pitanje. Ajde da vidimo šta misle drugari. To je nešto kad se pokvari neka mašina ili auto, pa popravljaš sa alatim. A dakle, nešto što napravi se, što veri se, da napraviš tu aneti kad si da kod zubara čekić, klišta, ključ i turpije. Alat je kada nešto buri. Alat je nešto što rade majstori. Za namještanje kola. Alat je nešto što moraš da sposobljaš da bi popravio. Sačekaj. Pa dobre su, dobre su. Pa alat koji ne radi, to vezu. Pa nekada nešto malo ne radi, da, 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 da. Alat i ono malo... Vjerojatno crkava. Posle malo radi. Le crvrnk. Ja sam imao problem, kad ja uzmem alat u svoje ruke, uvek mi ostane višak delova. Ja uzmem nešto da popravim, otvorim, tako rasklopim, I onda posle ja sklopim, a to i dalje ne radi, ali ima višak delo. Čekaj, samo nešto da te pitam, iskoristim priliku. Da li si ti slučajno pozemljivo od nekog nekad alat? A kad ga pozemiš, obično se pokvari. Nije pokvari alat. Da. Pokvari se alat. Da, meni se to dešavao. Uzem od nekog alat desi, i odvojem. Da ga obično ga izgubim. A, znači ti si još goriš. Ja sam još gorić. Dragi naši, ko radi ima, naravno, pravo i na pauzu. Ej, mi imamo pravo na pauzu i odmah se ovako, kako kažeš ti pauza, a meni ovako osmeh oko lica. Pa znam, pa znam zbog čega. Osmeh oko lica zato što ide bananica. Ema bananica, evo je, bravo. Dobro, a danas bi mogli stvarno nekako i drugarski da poklonimo jedan drugom, recimo, evo ti čoko, recimo malin. Čoko malin. Kremas. Ajde, živjeli, uživaj. Dođe me te zagalika. Ovo je kremosta. Uspapati vi. Možete da radite, ali obavezno da napravite neku pauzicu. Ovako sa drugarem, sa drugarom u svojem popričate. Malinicu čoko. Čoko malinicam. Drugari,
sreću čine male stvari. Baš kao što je bananica. I zagrljaj ili da podeliš bananicu sa prijateljem. Jer sreća postaje veća kada se podeli. E, ajde da mi vidimo pravu definiciju. Tako, šta ti misliš? Idemo ajde. Direktno kod Beverice Vece. Vecu zovem. Pam, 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 pam. Zdravo, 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 živo. Zdravo, Veco. Zdravo, zdravo, živo, Bokiša, Jokiša. Oh. A di je Pirke? Pirke, ja mislim da uzeo nešto i popravlja sad nešto. Sad trenutno nešto popravlja. On se ozbiljno zaglavio. Zaglavio se i sad trenutno radi, popravlja se i baš zbog toga. Zato što mi ne znamo šta je on uzeo. A kažu, uzeo sam alat i otišao. Da ti kažem, današnje pitanje u stvari je šta je to alat? Šta je alat? Pokušat ću da objasnim ovako. Zamisli da imaš kutiju sa posebnim igračkama koje ti pomažu da napraviš nešto ili popraviš nešto. Naprimer, ključ je kao čarobna šipka koja ti pomaže zavrtati stvari. Oni čine da rad lakšim i omogućava nam da pravimo stvari, popravljamo stvari. Alati mogu biti različiti poput čekića, ključeva ili čak električnog alata koji rade na struju. Pa hvala ti, Beverice Veco! Hvala ti, Beverice Veco! Pa to je divno, znači čekići alat. Švajciger. Švajciger. Švajceneger. Švajceneger. U svakom slučaju, ćao, Veco! Zdravo, zdravo! Zdravo, e, znači švajciger i alat. Švajceneger. Kako se kaže, švajciger? Švajceneger. Nije, aj. Aj, nema lepo, aj lepo. Švarciger. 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 Švarciger, bite. To je kao, to je nemačka reč. Da, da, dodaj mi to. E, znaš kako se on kaže? Odvijač. Odvijač. Ili zavijač. Pa, zavisi u kom smeru ideš. Zavisi u kom smeru. Znači, tako imamo klešta, ima s raznih alata. Ali ono što je sigurno, bez alata nema ni zanata. Tako je. I obavezno, drugari, da naučite nešto, da zavrnete, da odvrnete, da držite šavci, švarcirigere. Švarcirigere. Mislim, ne mora da znate kako se zove baš tačno, ali bitno je da znate da radite sa njim. Ako vam se nešto po kući popravi, to je popravi. Sam svoj majstor. Tako je. Sam svoj majstor. Tako je. Mi se vidimo u narednom klipu. Narednom podhrastu. Tako je. A sada vas pozdravljamo. Nije kraj. Ono, pozovemo naše prijatelje da nam šalju svoje videoklipove na ovu mail adresu. To je kraj, bre. Nije, čoče, sad je kraj.